Ljudi, ajmo nešto zajedno iz muzike, može? Evo zore, Bogu da se pomoći, svi! evo zore, Đurđevkanje, a ja nisam s onom koju volim. ajmo za legendu narodne muzike, gospodina Sirana Sakića nešto! Za braću i sestre večeras specijalno ovdje, za našu dušu, za naše srce, je može! Ruke! Ajde! Ajde! Go, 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 go! Go, go! Ajmo! Srećenica, idemo svi, šta? Samo ti si, bro, zašto si me ostavila ljubavi moja? Samo ti si moja bila, zašto si me ostavila? Idemo, ruke! Upoznao sam lepu ženu, pao sam na prvi pogled. Opasno! Misli mi kaže da je predugo sama i da je prati barem pola Balkana.
strana. Ona mi gleda story svakoga dana. Pazi, pazi što mi kaže sada. Želim broj, želim da bude teško broj. Želim broj kad šalju svi, a zašto ne bi da ti? Želim broj, želim broj, želim da budeš teško moj. Želim broj kad šalju svi, a zašto ne bi da ti? A zašto ne bi dao? A zašto ne bi dao? Ljuti mi se da ću kući zbog te žene, sve sam luđi, dobar savjet nije dobar. Cijelo dan sam imao tremu, javila se u DM-u, ovo sada ozbiljno je. Hoćeš na piće ili možda do grada, ili bi možda htjela do moga strana. Ti budi pored mene i bit ćeš slavna, evo ide broj sada. Želim broj, želim da bude teško broj. Želim broj kad šalju svi, a zašto ne bi da ti? Želim broj, želim broj, želim da budeš teško moj. Želim broj kad šalju svi, a zašto ne bi da ti? A zašto ne bi dao? A zašto ne bi